Državna sekretarka u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Ivana Popović posetila je danas opštinu Paraćin, gde je najpre imala sastanak sa rukovodstvom opštine. Potom je sa predsednikom opštine Vladimirom Ilićevićem obišla poplavljena područja u atarima Drenovca i Sikirice, gde je zbog pucanja brane na Jovanovačkoj reci pričinjena šteta na ogromnoj površini pod poljoprivrednim kulturama. Mi u ovom trenutku kao država imamo 56 opština koje su prijavile vanredno stanje, odnosno objavile vanredno stanje, i imamo i Paraćin koji je u istoj toj situaciji, i ono što je meni izuzetno žao jeste da smo mogli danas da vidimo da je to zaista velika količina useva i ogromna šteta na poljoprivrednim zemljištima, i to je nešto što moramo što brže i što promptnije. Evo, ja sam sada u razgovoru i sa poljoprivrednicima, naravno i sa predsednikom opštine, to stavila kao prioritet. Dakle, molim sve ljude da čim pre izađemo sa tim konačnim, odnosno preliminarnim izveštajem štete kada su poljoprivredni usevi u pitanju. To je ono što u ovom trenutku mi radimo i što ćemo u toku ove nedelje na terenu učiniti u svim tim navedenim opštinama gde imamo vanredno stanje. U Vladi Republike Srbije oformljen je tim gde su apsolutno svi ministri u tom timu, koji vredno sada u ovom trenutku rade na tome da se obezbede sredstva za nadoknadu te štete. Mi ćemo videti kolika će biti šteta, verujemo da će biti ogromna zaista, jer to je, mislim, praktično jedna trećina naše zemlje zahvaćena izuzetno velikim nezgodama, i onda nakon toga će uslediti mere. Mi se trudimo u ovom trenutku da razgovaramo sa građanima, da zaista vidimo na svakom lokalu, evo ovo lepo ste rekli, dakle Drenovac, selo, Sikirica, dakle da prođemo svuda, da razgovaramo sa našim ljudima i da vidimo kako i na koji način najbolje mi njima možemo da pomognemo. Susrećemo se naravno sa raznoraznim problemima i što se tiče papirologije, što se tiče vlasništva nad zemljom i sve ostalo, zakupa i svih drugih situacija, ali dakle marljivo i vredno ćemo zaista svi raditi, i naravno u saradnji sa lokalnom samoupravom, Vlada Republike Srbije i mi kao Ministarstvo poljoprivrede zaista na svaki način da izađemo našim poljoprivrednicima u susret. Predsednik opštine Paraćin je ovom prilikom rekao da se uskoro očekuje da Srbija vode pokrenu ozbiljnu sanaciju brane na Jovanovačkoj reci, a da je za to najpre potrebna saglasnost vlasnika parcela duž nasipa, čije je pucanje i dovelo do izlivanja vode u branjeno područje pod usevima. Trenutno najurgentnije je bilo zatvaranje trenutnog pucanja brane, tako da je upravo sada zatvoreno to pucanje. Meštani sela Drenovac, pa čak i Donje Katuna su pomogli oko toga, tu su iz vodoprivrede Ćuprija, Srbija vode, i upravo su uspeli nekako da zatvore. Naravno, taj zid se još više ojačava. U kontaktu sa direktorom Srbije voda, gospodinom Goranom Puzovićem, u usmenom dogovoru dogovoreno je da krenemo da dobijamo saglasnost od svih vlasnika parcela pored samog nasipa, da bi nasip bio u narednom periodu urađen. Biće urađeno verovatno 4-5 km samog nasipa, gde je najproblematičnije. On u nekim delovima bukvalno je metar niže od onoga što je potrebno, tako da će nasip u narednih verovatno 10-15 dana već krenuti da se radi. Ovde je najbitnije da svi vlasnici parcela potpišu saglasnost da može da se radi, i ako je potrebno prosto jedan deo njihovih parcela, metar, dva, da država otkupi eksproprijacijom da bi moglo da se nasip odradi stvarno kako treba, da se više ovako nešto ne bi ponavljalo ovde. Evo vidite, ovde je poplavljena ogromna, znači, površina poljoprivrednog zemljišta, šteta je ogromna. Ministarstvo poljoprivrede, evo, šalje sve državne sekretare, sa danas je sa nama Ivana Popović, državni sekretar, svi su na terenu, hitno se popisuje, to je neka preliminarna šteta da bi Ministarstvo finansija obezbedilo novac, tako da očekujemo da će biti koliko god može obeštećenih ljudi u ovom procesu. Nije tako prosto, ima tu dosta nekih pravnih pitanja koja će morati da se rešavaju u budućnosti, ali naravno država i Vlada Republike Srbije stvarno hoće da pomognu oko svega, a naravno i opština Paraćin. U razgovoru sa meštanima, predstavnici resornog ministarstva i opštine Paraćin saznali su i koji su konkretno najveći problemi sa kojima se oni sada susreću nakon ove elementarne nepogode, a na čijem rešavanju treba prioritetno raditi.